11. Uh-huh. Ušla nam Ukica, niko nije treba priča s njom u kući. Pljuvali je. A što? Pa bili dobri sa Slobom. Znaš kakav je ona linč imala kad je ušla? Samo se družila sa Anom Korać i sa mnom, s nama jela. I onda jebi ga, znaš, ono, oni vidjeli po pitanjima kom to smeru ide. A ona je onako simpatična, znaš. Fina, znaš, ono, vojvođanka, znaš. S tužnom pričom ušla, znaš. Mi su je voljeli, nema. Kokvi, ono. Matora što je rekla? Vređala je kako je po avionima čistila pištolje, ovo, ono. Matora prebila brutalna, zaletela se da se bije, vređala, udarala. Matora nikad mirnija, nikad, ono, svi ono jučer što je ona podivljala. Ona ti je svaki dan bila tako. Bacanje, to ne bude ti i ja udarim, ovo, ono. Koga ćeš ti da udariš bre ženska glava, šta je s tobom? Znaš, nego ono, ja ne, znaš, ne doživam Matoru, jer sam je izvređao najbrutalnije, ono, pre ulaska u onome backstage-u i posle mi je bilo krivo što sam mi rekao i za Ćaleta i za Kevu pred novinarima. Znaš, i onda i sa mnom stvarno nema nikakvih, i znaš, pošto je na mene, imamo, ne, to neka je respekt, znaš, neki, neko, ne, znaš, i drugari, Mačoni, razumiješ, njen dobar drugar, jer Mina me mola, nemoj sve sveđa. Tako je jučer mene rekla, ma jebem ti, mat, nisam trebao što da se, znaš, hvatam za to, kapira me, znaš, ona tu glumi, tu alfu, ovim klinkama i, pa vidio si sinoć, ona igra, igra njih pet s njom, razumiješ. Sve što ih je prcalo, oni igraju s njom. Znaš, i meni je to gotivo nekad. To je njen život, znaš. Njen život je reality. Devojka je ovde 6 godina i pre toga ima 3-4 tamo. I ona je 10 godina u reality. Znaš, tako da... To bi ja sad nešto sa njom pretarao na tezu. Kako ona godišta? 32-3 godine napunilo, jel? 33 je napunilo. Ja sam htio, ona ne ušao neće. Šta će, druže, ceo život u reality. Od 33 godine i 10 godina reality. I onda mi pitamo što ima tigalj, što ima ovo, što ima ono. Ona, druže, ovdje živi. Ona mora da ima 20 garderobera. Ona tačno namiriše ove poluosovinke. A viš, recimo, prošle godine je ovaj vozila, Banja Lučanka je vozila, druže, dizela je na točku. Provozila je, ali... Objasnim. Vidi, mozak joj je razvalio. O, da. Provozala je Aleks. Dobar si imas, Aleks. Poljubila ju nije usta. Poljubila ju jednom kao, evo ti. Ajde, puš sad, da, pička nešto, ti mater. Nešto. Poljubila je ku govnu. Da. Da, vozila je Aleks, ustrala je. Još sad nam poljubi da je izjave usvjerava je stopo. Razvalila je. Da, da. Ona je bre Sanju cimala, bre, tu zaletala se da je tuče, da ovo, da ono. Da je bre, malte ne ono. Na šta ona radi? Ona te maltretira, vređa, ponižava, svaki dan. Da ti... Meni je u četvorci nije bila dobra i kasnije. Bara bar i od petica. Ne, ne, govorim ti kad mu ribu pre. Bila... Pre uzme ribu, uništava te svaki dan. Vređa, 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 vređa. I onda čeka kad padneš psihički, kad te svi satru, onda ti priči lagano i krneš ovako i onda počne biti fina prema tebi. I onda imaš 2 obroka, 3 obroka dnevno, 2 užine, ti marenje, stić prvamo, tamo i tako ti ona uvati svaku ribu. E, samo što je su više... Logično mi jebote da žena izjebe 10 žena u realitiju. To pribe. Jebote. Meni je san jedno najlepši devojka što je bilo ovdje. Razumeš? Malo mi to... Pa evo ti ove godine, druže Šarmen, ova, Miljana Popovićka, tu si ljubila, Puzićka je došla, došla mala Sana, Snježa, Anita, da. Razumeš? Ali dobro, ti kad vidiš tu Popovićku, vidiš koji je to mentalni sklop. Anita, ne, potrebe komentarisati. Puzićka isto, znaš, to je, znaš. Jedino ona tu je Sanju prelomila, ali Sanja, znaš, ono, Sanja je frajer, znaš, ona je tu malo, znaš, ono, jeste ona nju ugotivila sve, ali mislim da to Matora malo kao... Sve kao što je rekla, kao što nisi plakala kad si me varla, kao što sam počka se udala, znaš. Boli Sanju kurac, Sanja je frajer bez nju. Znaš, ona uzme se s Mikijem kao tu, znaš, znaš, šta je, kako to ide, Miki, znaš, Mikica, Zvezda, novo, ono, sve kao ortaci, vidi, druže. E, ćuš ja biti ortak s tvojim Franjom kad izađem, nego što će oni biti ortaci. Zapamti što ti kažem. Ma ništa ti to. Ma kakve, druže, nema tog ništa. Ma kako je ti to? Nego oni matroni gledaju. Matroni ovdje gledaju kroz tiganj, kroz šerpu. I ove prošle godine što sam slušao priče, di su sve putovali svi jedni s drugim. Da, to su Maldivi, Bahami. Koji su destinacije, koja su to mora. To još nije, to još nije Kolumbo ni otkrio gde oni idu. Znaš ti šta je to bilo, koji su to priče?
kao šta vi, ovo ono, vam vi možete eventualno u etno selo. Nigdje ja njih živo nisam vidio. Šta ti? Obišao ja cijeli Beograd, u svaku kafanu, u svaki restoran. Ne vidjeh nikog nigdje. Evo, te, znaš gdje će se okupiti? Sa svojim prijateljima s polja. Okupit će se kod matore na rođendanu. Znaš, to će se okupe, da ti ne kažem zašto. I posle toga bit će poruka Nova godina, slava rođendan. Matora posle ulazi opet u reality, bit će neki paketi za Novu godinu. Ako žele da se kao o njima nešto da. Malo, da ih se pozdravi. Poslaće čestitku, eto čisto ono kao moj drug brat. Eto samo da vam kažem, to su pravi prijatelji, drugari. Naš. Ništa, ništa prijateljstvo u reality su baš ništa. Rijetko ko ispad. Eto, ja sam se na kraju, baš sam naš dobar posto s ovim Alenom Hadrovićem, dečkom, dečko na mjestu. Stvarno prema meni ispo, što me stvarno ispo super. I baš imam dobro mišljenje o njemu, gotivim ga. Eto, dobar sam jako sa Šebezom i sa Zolom. I družio sam se to s Janjom.